Posle tri decenije iza rešetaka zbog monstruoznog ubistva roditelja, postoji šansa da braća Menendez budu puštena na slobodu. Saslušanje je zakazano za kraj januara, a njihov advokat rekao je da bi mogla da dođe do nekog razvoja događaja. I dok se u ovoj priči govori o izlasku iz zatvora, još jedan slučaj koji okupira svetsku pažnju jeste završetak suđenja u slučaju Gisele Pelicot, čiji je muž optužen da je godinama omogućavao desetinama ljudi da je siluju dok je ona bila pod dejstvom narkotika. Gisele je zbog hrabrosti da se suoči sa svim svojim silovateljima postala simbol borbe protiv seksualnog nasilja. Sad, kako dođe do toga da neko godinama čini ovakav zločin i kako izgledaju sudski procesi poput ovih, o tome u emisiji Blitz dan razgovaramo sa Nemanjom Miloševićem, advokatom, i Mario Milenković, psihoterapeutom. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Hvala vam što ste naši gosti. Hvala vam što ste naši gosti. Ja bih sad da vas pitam za ovaj slučaj koji se dogodio u okolini Ivanjice, kad je majka ubila dvomesečnu bebu i priznala zločin u policiji. Kako se klasifikuje ovo delo? Majka je, pročitaću, odsekla gumeni deo cucle kroz koji je provukla konac koji je stavila usta svoje bebi kako bi je progutala. Zvuči bizarno. Zvuči užasno. Zvuči katastrofalno, međutim, zakonodavac prepoznaje to kao posebno krivično delo, ubistvo deteta, pa možemo reći i pri porođaju. Šta to znači pri porođaju? To znači, ako je postojala ta trauma koju Marija može više da zna od mene, ukoliko je postojala ta trauma koja je izazvana porođajem, ukoliko je trajala određeno vrijeme i ukoliko je ona uzrokovala takvo dejstvo da je došlo do ubistva deteta, onda je to jedan, da kažemo, pod znacima navoda, privilegovani oblik krivičnog dela ubistva. Da li se to računa kao neuračunljivost? Tako je. Neki oblik neuračunljivosti. E sad, ja odmah za Mariju imam pitanje, baš kao šlagvort na ovo što smo čuli kao odgovor, kako se desi da dođe do ovakve neke situacije i da li onda možemo da kažemo da je ta osoba zaista bila neuračunljiva, da li je imala svest o tome šta radi ili ne? Pa sad, tu niz okolnosti koje mi ne znamo i uvek je nezahvalno da nešto predviđamo unapred. U kakvim uslovima je živjela ova majka, da li je željeno dete, neželjeno dete, na koji način, pošto je beba u pitanju, ili tako, koliko sam shvatila, malog, niskog uzrasta, to je, kao što si i rekao, čedomorstvo, recimo. Pa u tim danima i, da kažem, i mesecima posle porođaja, da, žena može da ima postporođeni, takozvani postporođeni sindrom, u kojem jeste zbog raznog disbalansa hormona dolazi do odsustva, da kažem, svesti u punom smislu te reči. I to može da bude olakšavajuće u zakonskom smislu. Ono što možemo da pretpostavimo da je postojala pozadina ove priče, da je postojalo, dakle, da li je u pitanju trudnoća iz nasilja, da li je u pitanju neželjena trudnoća, ko su sve članove ove porodice, na koji način i kako ova žena živela, nam mogu puno pomoći ove informacije da donesemo do nekle, da kažem, objektivan sud. Mada, kažu da žena ima još jedno dete i sad me zanima da li ovo može da bude pod uticajem postporođajne depresije. Da li ona može toliko da bude izražena? Samo ću da se nadovežem na to da izvor Blica tvrdi da je rađen DNK test za prvo dete i da je trebalo da bude urađen i za bebu. Da li to može da bude okidač? Dakle, evo da, pa evo sad ste mi rekli ključne neke informacije. Svakako da može da utiče celokupna porodična situacija. Pitanje, dakle, utvrđivanje očinstva, možda se želi prikriti zapravo ko je drugi roditelj detetu i tako dalje. Dakle, imamo tu sad razne sticaje okolnosti, ali ono što je važno da znamo jeste da u tom postporođena depresija ili postporođeni sindrom, kako možemo to da nazovemo, jeste jedan period u, da kažem, oporavku žene od trudnoće koji svakako nosi smanjenu toleranciju na stres, smanjenu toleranciju na frustraciju i to je ono što nas negde dovodi u tu situaciju da žena, opet kažem, u određenim okolnostima, uvek moramo sredinske faktore da gledamo, jer oni su ključni. I ove slučajeve koje ste pomenuli, pretpostavljam da ćemo i o tome popričati, su vrlo važne razlike. Moramo da uočimo u odsustvu svesti i činjenju zločina kod odrasle osobe i isto to kod dece. Dakle, imali smo, nažalost, u prethodnom periodu u našoj zemlji velike tragedije vezane za ubistva, masovna ubistva od strane maloletnih lica, odnosno dece. I to je jedna priča i u psihološkom i u svakom drugom smislu. A kada pričamo o odraslim osobama gdje je negdje ta maturacija završena i u tom nekom psihološkom smislu,
onda pričamo iz jedne druge perspektive i isto tako imamo onda mogućnosti da kažemo oporavka potpuno drugačije. Dakle, ono što je konačno za neku odraslu osobu i ono što je negde perspektiva za neko dete, različiti je put do nekog boljitka. E sad, gospodine Miloševiću, da li se u ovakvim slučajevima radi veštačenje osumnjičenog i koja je uloga Centra za socijalni rad s obzirom na to da imamo informaciju da žena ima još jedno dete? Da, apsolutno se radi veštačenje. To je u stvari krucijalni deo tog postupka i ono će biti rađeno na majci i upravo će ono pokazati da li je došlo do usled neke traume ili je došlo usled nekog drugog razloga do ubistva. Znači, to je krucijalni deo. Centar socijalni rad će preuzeti verovatno brigu ako ne bude, bar za prvo vreme, o tom drugom detetu, s obzirom da majka pretpostavljamo da je, ja ne znam, nemam tu informaciju, ali pretpostavljamo da je lišena slobode, da se nalazi u pritvoru, tako da do dalje odluke Centra za socijalni rad će sigurno preuzeti brigu o detetu, tom drugom. A tako, da, to je to. I da se dotaknemo i ovog slučaja koji smo najavili na samom početku, to je slučaj braće Menendez koji su pre gotovo 3 decenije ubili svoje roditelje. Taj slučaj izaziva veliku pažnju javnosti, pogotovo kod nas posle Netflixove serije koja je doživjela veliku popularnost. I sad, da li zaista postoji mogućnost da oni budu pušteni na slobodu, iako su osuđeni na doživotnu robiju, implicira se da su oni bili žrtve seksualnog nasilja? Ja moram nešto da kažem pre nego što krenem odgovor na svoje pitanje. Da sam zaista juče, kad smo se čuli telefonski, bio oduševljen ovom temom, ono što radi Blic televizija. Zašto? Zato što je ovaj slučaj braće Mendez i ovaj slučaj Pelliko u Francuskoj, to okupira pažnju bukvalno i cele javnosti u Kaliforniji i u Francuskoj. Mislim da je čak ovo gospođa Pelliko, o kojoj možemo govoriti kasnije... Dotaći ćemo se toga. Da. Tako da, Mendez, braća, vrlo specifičan slučaj, da, može se desiti. Ima čak 4 scenarija, koliko sam uspeo da vidim, ili 5, na koje oni mogu izaći na slobodu. Vidim da su 2 već procesa pokrenuta koja mogu da dovedu do njihovog puštenja na slobodu i to bi bio jedan od onih slučajeva koji će sigurno biti i dalje ekranizovani ukoliko se tako nešto desi. E sad, Marija, kada govorimo o seksualnom zlostavljanju dece, kako ono može da utiče na njihov razvoj? U ovom slučaju imamo braću Menendez koji tvrde da ih je otac zlostavljao, a onda se ispostavilo na kraju da je jedan od braće zlostavljao takođe onog drugog. Kako može to da utiče na razvoj i evo da li može da dovede do ove situacije koja se desila njima za tim porivom da se osvete roditelje? Apsolutno, odgovor znate i vi kao i ja, jel? I u nekom najpovršnijem laičkom razmišljenju. Dakle, kada pričamo o deci, kada pričamo o deci ubicama, to je vrlo zanimljiva tema i često se bavimo poreklom, dakle, tog ponašanja, kako i na koji način dete postane ubica. Dakle, svakako da etiologija nastanka ovakvog ponašanja leži u sredinskim faktorima i to je ono što je negde, da kažem, najnovija studija. Često negde smo delili 50-50% nasleđe i ono što dobijemo rođenjem, neka boja, dakle, temperament je nešto što se nasleđuje, karakter je ono što stičemo živeći. U kakvoj sredini živimo, imali smo razna istraživanja upravo sa blizancima gde su u različitim uslovima gajeni blizanci i jednojajčeni, znači izbjegli smo bilo kako, da kažem, najveći procenat slaganja da zapravo da bi došli do zaključka da zaista sredinski faktori puno utiču. I u jednoj drugoj emisiji smo dosta pričali o tome koliko brutalizacija vaspitanja dovodi do stvaranja dece, odnosno mladih ljudi koji su vrlo spremni na vrlo brutalne, da kažem, ajde, ne samo ubistva, nego na mučenja i na razne ideje koje mogu da se svrstaju pod najbrutalnije ponašanje. Dakle, brutalizacijom vaspitanja možemo da napravimo od neke osobe, mlade, ubicu. I to je ono što treba da znamo i nešto od čega ne smemo da bežimo. S druge strane, nije to tako jednostavno, jer i ta podloga koju dobijemo negde rođenjem je isto tako važna. Dakle, važno je to plodno tlo na kojem će nešto da iznikne i da raste. Dakle, nije svaka ličnost plodno tlo za razvitak ovakvih ponašanja, ali ono što je važno da mi sva ta ponašanja možemo da učimo mnogo pre nego što se desi neka velika tragedija. I to je ono što stalno od toga bežimo. Dakle, da, postoje signali,
ponašanja koje odstupaju od normalnosti. Mi stalno pričamo da su deca koje maltretiraju životinje, deca koje potencijalno imaju tu skrivenu agresiju. To su možda prvi znakovi. Jesu, to jesu prvi znakovi da se zabrinemo i kao roditelji ili kao neko ko je tu u blizini, ko to može da primeti. Ono što je najveći problem jeste prijava i kako zapravo izaći na kraj kada nešto već primetite. Prosto, evo, ja i lično i kroz podršku vlade Srbije razmatramo mogućnosti kako da napravimo centre, odnosno savjetovališta koje će mlade deci i porodicama pomoći upravo u ovoj zoni vaspitanja, odnosno na koji način kada primetimo nešto da nije u redu, kako da reagujemo na to. Dakle, evo i ova braća su primer tog takvog vaspitanja i ponašanja. Dakle, ako vi zlostavljate, maltretirate na bilo koji način jednu mladu jedinku, bilo koje vrste, pa ako pričamo i o životinskom svetu, slično će se desiti. Dakle, posebno kada pričamo o deci, ako ih tretirate na taj način, imamo dve krajnosti. Mi uvek pričamo o tome da će se pretvoriti u nešto što je slično tom silovatelju ili u drugoj krajnosti će biti potpuno, znači, neko ko će biti žrtva. Često imamo modele da tamo gde je majka zlostavljena, da su ćerke uglavnom te koje preuzimaju nesvesno opet ulogu majke i često stvaraju zajednice u kojima su i one mučene. Dakle, mučene sad u širokom smislu te reči. Dakle, neadekvatne partnerske zajednice gde one negde trpe nasilje ili ne umeju da se suprotstave tom nasilju. Dakle, modeli smo mi svakako svoje deci i ono što negde od čega ne možemo da pobegnemo jeste da deca liče na nas. E sada i u ovim situacijama kada pričamo o zlostavljanju, o zanemarivanju, mi imamo još jednu važnu stavku koja nije vidljiva toliko, a to je zanemarivanje, koje negde podjednako daje mogućnost... Kažete ono što ne primećujemo. Tako, jednostavno nismo uključeni. Tako je. Dete koje se razvija u adolescentskom periodu, a i prije toga, ima, kao i svako ljudsko biće, ima potrebu da pripada, ima potrebu da negde utoli mogućnost za žeđ za potvrdom, samo potvrdom, za samoaktualizacijom. Ako toga nema u porodici, onda on će to pronaći negde na ulici ili nekoj drugoj sferi. Skoro sam baš na mrežama pročitala jednu sjajnu poruku. Ako vam dete ne želi da bude poznato i priznato, onda ste uradili dobar posao kao roditelj, jer ste mu dali dovoljno ljubavi i pažnje da ne mora da hrli i da je traži negde spolja. Da je ta inicijalna, da se dete oseti prihvaćen u okviru. Što naravno ne narušava i ovu drugu stranu, da neko želi da se negde eksponira i da u tome uživa i da je to takođe zdrav oblik ispoljavanja. Ali ono što je važno i ključno, dakle, prvi znaci su uvek vidljivi, znamo i možemo da vidimo dalje s našim detetom sve okej, a onda kada vidimo, onda to treba negde da procesuiramo opet kroz sistem. Postoji i trebalo bi da postoji, a postoji podrška i u psihološkom i u pravnom nekom nivou, tako da spasa ima. Samo je pitanje koliko mi želimo i hoćemo time da se bavimo. Koliko smo danas da se suočimo. To je ono što je najvažnije. I da se suočimo, između ostalog. Bravo. Gospodine Miloševiću, koliko se u svetu u pravnom smislu promenio odnos prema žrtvama seksualnog nasilja? Evo, uzmimo ovaj slučaj za primjer. Da li ovaj slučaj može da bude presedan u tom smislu? Pa promenilo se to globalizacijom. Dakle, ono što je vrlo važno i ono malo pre što sam rekao, čini mi se da mi sada prvi put, možda ne prvi put, ali negde smo svedoci da i mi kao društvo evo u Srbiji aktivno slušamo informacije o nečemu što se dešava u Kaliforniji ili u Francuskoj i u tom smislu prepoznajemo. Prepoznajemo šta to u našoj okolini, tu negde lokalno, može da bude, ja govorim, potencijalni pravni problem. Svakako druge struke mogu reći za njihovo šta oni tu prepoznaju. I definitivno sa svih ovih proteklih godina posebno su se otvorila mnoga pitanja koje su bila tabu teme. To tabu teme, vi ako biste pročitali taj neki izveštaj tužioca u Kaliforniji, on je rekao da je jedan od razloga zašto bi oni smatrali da bi potencijalno mogli pustiti ovu braću na slobodu, taj što su se promenili načini gledanja na stvari. I upravo, znači, nije sama država Kalifornija, odnosno njeni zvaničnici, priznaju da ne gledaju sada isto na stvari kao pre 30 godina. E, to je poruka za sve nas. I to je odgovor na vaše pitanje, da se promenilo. A šta mislite evo na ovom podneblju? Konkretno pitam vas ljudski, ne sa pravnog aspekta. Da li je naš narod spreman da prihvati da jedan višestruki ubica koji je počinio višestruki zločin jeste žrtva, a ne zločinac?
hipotetički govoreći. Da, pa sjajno pitanje. Pazite, mi kao narod čak dosta nekako u tom kretanju kroz svoj posao sam imao priliku da vidim i druge narode kako nešto prosuđuju, kako nešto gledaju i tako dalje. Mi kao narod zaista imamo tu elementarnu crtu nekog, da kažem, da li je to vaspitanja ili tradicije, ili gde možemo da, gde smo humani. E sad, ako je konkretno pitanje za naš narod... Mentalitet. Pitanje mentaliteta, zato kažem. Pitanje mentaliteta, ali mislim da mi jesmo pravdoljubiv narod, suštinski. Ne samo istorijski, nego i suštinski na nekom delu. I mislim da, dobro, to je sad već stvar i psihologije i nekih drugih nauka. Zato sam i rekao ljudski, vas pitam šta mislite. Ljudski ima osnovu i za jednu i za drugu stvar, ali ne bih ulazio ovde više u to, više bih pustio tom pravnom sistemu da odluči šta on smatra. Imamo dve teme. Imamo seksualno nasilje, imamo maloletnike koji su počinili teška dela. Upravo. Dakle, jedna i druga stvar je transformisana kroz vreme i u našoj zemlji kao i globalno. Dakle, prvo što se tiče seksualnog nasilja, seksualnost je banalizovana, dovedena do potpune, kako da kažem, banalizacije. I to je ono što negde nas stavlja u taj položaj da više ne možemo da rasudimo šta su zapravo seksualni zločini, a šta nisu. Dokle ide ta granica, gde je ta granica i tako dalje. Dakle, ja mislim da je degradirana seksualnost upravo ovim svim događajima i pretpostavljam da i onda ushodno tome i zakonodavstvo i država treba da se šteluje prema savremenom društvu. Što se tiče dece ubica, dakle, ne možemo, nismo spremni naravno da prihvatimo da ubica ostane na slobodi, kogod da je to. Ono što nas zbunjuje, što nas dovodi u nevericu i u jedno potpuno odsustvo nade jeste da su to mala deca i to nas negde degradira kao ljude i onda se pitamo šta tu učiniti zapravo. Mislim da odgovornost mora da preuzme neko. Dakle, ne može da ostane to da lebdi u vazduhu kao, eto, niko nije kriv. Sad smo rekli da jesu roditelji odgovorni, da jesu krivi kada se radi o njihovoj maloletnoj deci. Zato postoji starateljstvo, zato postoji uopšte status staratelja. Znači, postoje neke obaveze i dužnosti. Ako imamo obaveze, imamo i dužnosti. Ako imamo nagradu, onda imamo i kaznu. Dakle, vrlo su jasne stvari. Ne treba ih previše komplikovati. Dakle, zaista treba naštelovati zapravo zakon da je neko odgovoran za to ako moje dete učini neko zlo i za to mora neko da snosi krivicu. Dakle, to je jedna stvar. I ovo druga stvar, ovo što smo pričali uopšte o silovateljima i kada pričamo o deci koja izvrše ubistva, samoubistva, dakle, imamo masu takvih primjera, nažalost, i kod nas u poslednjoj ovoj eri savremenih tehnologija. Imamo zlostavljanje na mrežama, sad imamo više dimenzionalni pristup nasilju. E, kada sve to pogledamo, moramo da shvatimo da savremeno društvo traži nove pristupe, savremeno društvo traži jedan drugačiji pogled i na odrastanje i traži odgovornosti, kao što sam rekla. I ono što je važno kada pominjemo samoubistva, da deca uglavnom i ubistva, ta ubistva i samoubistva se uglavnom dešavaju iz afekta. Mi govorimo o afektivnim ubistvima i samoubistvima kada pričamo o mladima. Zašto je afekat u stvari jedan od predznaka mladalačkog doba? Zato što u tom trenutku to dete to pomisli i na taj način se ispolje. Već u sledećem trenutku može da ne bude dovoljno ni svestan, a može i da promeni mišljenje. Dakle, vrlo je važno da shvatimo kako ta razvoj teče. Niko ne želi da zaštiti ubice. Dakle, veoma često ljudi komentarišu kako možete da kažete da neko nije, da je neko zapravo zločinac, a nije žrtva. Dakle, jesu u jednom trenutku i jedno i drugo sva ta deca koja su to učinila. Ali ono što je nama činiti jeste zapravo da postanemo, tako je, moramo da kaznimo, odnosno da nađemo adekvatnu osobu koja o toj deci brine i koja nije ništa preduzela da se to ne desi. Ja bih samo da pređemo na slučaj Gisele Pelicot, koji ste, gospodine Miloševiću, i vi malo čas spomenuli. Samo da podsjetimo još jednom. Nju je suprug, ona je bila godinama u stvari žrtva supruga koji je pod dejstvom opijata nju podvodio. Kako sada zakon gleda na cijelu ovu priču? Prijavljeno je preko 50 ljudi, to jest muškaraca, sa sve suprugom, njenim u celoj toj priči. Da li mislite da ovde pravda može da bude zadovoljena? Mislim da da. Samo bih još jednu vezu između slučaja braće Mendez i ove Pelicot uspostavio. Mislim da se mi nalazimo, naravno nemam neke argumente da to i garantujem ili tvrdim, ali mislim da se nalazimo u jednom procesu promene koja će svakako i lokalno se odraziti, a i globalno. I u tom smislu
treba biti posebno pažljiv kuda će to ići i ko će biti ti, upravo ovo što je Marija govorila, ko će snositi odgovornost, ko će biti ti novi nosioci odgovornosti. Jer mi u ovoj tradicionalnoj podeli odgovornosti, znači imamo žrtvu, imamo krivca i to je to. Što se tiče gospođe Peliko, to će se, vidim da tužilaštvo traži 20 godina zatvora. Vidim da imaju ogroman materijal koji stoji iza tog zahteva. Verujem znači da je to sve utemeljeno. Opet moramo sačekati jedan užasan i bizaran događaj koji je znači trajao toliko dugo i nešto što vam govori da u središtu Evrope, u središtu jedne razvijene zemlje može da se dogodi tako nešto, je opet neko upozorenje za sve nas. Baš kad tako kažete, mislite li da je 20 godina robije dovoljna kazna za jedan ovakav strašan zločin? Pa znate šta, mislim da je to verovatno, treba proveriti, ali pretpostavljam neka maksimalna kazna za taj, za to delo. A recimo da je taj učinilac već ima 50 godina ili 60, tako da verovatno to ide kao doživotna robija. A koliko su ovakvi slučajevi komplikovani za pravosuđe? S obzirom da ima preko 50 aktera. Pa užasno su komplikovani, užasno su dugotrajni, iscrpljujući su, vrlo su i skupi, da kažemo, na neki način. Tako da detalji neki će se promeniti sigurno svemu tome u odnosu na ove novinske članke. Zato je to, da li će biti maksimalna kazna, neće biti maksimalna kazna. Danas imamo još veći pritisak javnosti nego što je nekada bio. Nismo imali medije, nismo imali socijalne mreže i tako dalje. Tako da, to je novi jedan element u svim tim suđenjima koje daje neku komplikaciju u odnosu na sve ono što smo poznavali u knjigama ili, ne znam, u udžbenicima ranije. Mi sad imamo i pritisak javnosti koji se može posebno izučavati u svakom sudskom postupku. Sad, Marija, ono što je specifično, to je da je Gisele Pelicot postala jedan simbol borbe protiv seksualnih napasnika, da tako kažem. Koliko je zapravo hrabrosti potrebno da se stane ispred svog dželata? Divno pitanje. Pošto je ovih dana, 25. novembra je zapravo bio dan borbe protiv nasilja nad ženama i učestvovali smo u jednoj divnoj konferenciji i pokrenuli smo niz pitanja upravo ovog tipa. Dakle, vrlo je važno da razgraničimo da nije lako odupreti se dugogodišnjem zlostavljaču, posebno ako je taj neko vaš najbliži suprug ili neko ko je iz vaše porodice. Dakle, vrlo je teško i nije lako tako. Samo stop, stani i onda se odupri. To baš nije tako. Dakle, postoji tu još niz stvari koje se dese pre nego što se desi nasilje. Dakle, prvo jedna socijalna izolacija, prvo jedan pritisak, ovo što smo pričali, dakle, jedno odsecanje od društva, kada pričamo o nasilju nad ženama. Dakle, silovatelj, odnosno zlostavljač, pripremi teren i pre nego što dođe do zločina, uglavnom postoji emotivna veza, dakle, postoje emocije. Tamo gde god pričamo o emocijama, pričamo o jednom hendikepu s jedne strane, da se racionalno odupremo nekoj stvari koju svojim razmišljanjem i svojim intelektom razlučimo da je loša. Dakle, kada je to u sukobu sa našim emocijama i sa našim nekim emotivnim statusom, onda je vrlo teško da se postavimo kao neko ko može da se odupre takvom nasilju. Naravno, za sve postoji vreme i za svaku od tih osoba, žrtava, postoji pravi trenutak kada će to uraditi. Dakle, prisiljavanje da se što pre dogodi, da se što pre povuče iz ovakve situacije, nekada postane dodatni pritisak i nije pomoć za takvu žrtvu. Dakle, važno je, uvek pričamo da neka stvar sazri, da dovoljno ojača osoba da može to da se iz toga izvuče. Svakako da svako od nas, država i da stručnjaci trebali bi da budu na raspolaganju i da mogu puno da pomognu kada su ove situacije u pitanju. I iz ličnog primjera, kao što je ova gospođa uradila, dakle, dalje takve osobe zapravo zaista se posvete pomagajući drugim osobama koji su u sličnim situacijama i vrlo je dobro što se žena izvukla iz cele priče, ali da je bilo lako, sigurno nije. I pitanje je bilo trenutka da li će se izvući ili će zauvet podleći svim zlostavljanjima koje je preživjela. Dakle, nije lako, ali izlaza ima. To je ono što uvek kažemo, jer da toga nema, verovatno ne bi
bi mi sedeli ovde u studiju i ne bi ni pričali o mogućnostima da se promenimo. Dakle, naše profesije upravo i stoje na raspolaganju zbog toga što je dokazano da čovek može da se zapravo i odupre nasilju, da može da promeni svoju direkciju u razmišljanjima, da može da promeni svoj stil života i da postane, ne da postane neko drugi, ja uvek kažem da se reorganizuje i da bude bolji nego što je bio pre. Tako da, eto, još jedan apel da, kada pričamo o ženama i o nasilju nad ženama, da žene imaju svoje mesto u društvu, da treba da zapravo ovakve vrste nasilja ne treba da trpe, ali to znaju i one koje trpe i ovog trenutka dok mi pričamo, ali s druge strane, treba da napravimo put, izlaz iz takvih situacija, da damo podršku i alternativu kako dalje nastaviti život. Jer vrlo je teško, posebno u balkanskim porodicama, da se žena negde izdvoji ukoliko nije prethodno izgradila sebe, svoju karijeru, ima dobar posao, stan, krov nad glavom i tako dalje. Vrlo je teško zakoračiti u ništa sa svim ovim teretom koju nosi iz iskustva patološkog odnosa. Ali evo za kraj, gospodine Miloševiću, trebali svi ovi slučajevi da nas dovedu do toga da se preispita pravosuđe na svetskom nivou? To je takođe dobro pitanje, s tim što to se može očekivati da će se dešavati. Sad još uvek je prerano za to. Ne postoje ni još uvek smernice, ne postoje još uvek ni funkcionalni, ne postoje sistemi koji bi tako nešto mogli da učine. Tako da pravosuđe će sigurno dobiti drugi oblik u možda godinama ili nekim desetinama godina pred nama. Sa druge strane, je jako važno da mi pošaljemo poruku danas ljudima u Srbiji, recimo, da razgovaraju sa stručnjacima iz svih oblasti koje mogu da im se nađu kao što su ove teme, da mi kao društvo, znači, smo svesni da prepoznamo kod drugih probleme koje se javljaju i da upravo ono što će vas učiniti boljim ljudima, što će vam pomoći da rešite vaše probleme, jeste suočavanje sa tim što vam se dešava. Ne izbjegavanje i ne vraćanje u te matrice koje ste već videli da ne funkcionišu. Mnogo vam hvala što ste danas bili sa nama. Hvala vama, zaista.